Bilo dece mnogo, gde ste učili školu? Kad sam ja išao u školu, tu u Činiljoci, osnovnu školu, bili smo 14 muškarca u jedan razred. 14 muškarca. A plus devojke. U jedan razred. U jedan razred. U jedan razred. Pa sam prvi razred išao u Bugarsku. Na Bugarski sam učio. Bugarska je držala ovaj deo, ovaj Hitler je dao Bugarima do ispod Belu Palanku. Tako je. Do Čistivačku Kisuru. Da. Ovde se zvalo Bugarska. Znači, vi ste učili bugarsku školu? Prvi razred. Prvi razred. Da, na H, H, i šta ja znam, i Slavče, i Stevče, i Borisko, i Tije, i Onija, i imena su nam menjavali. Imena. Moja žena je Nadica, a na bugarski je Nadežda. Nisu davali da se krsti dete. Nadežda? Nadežda. Da. Nisu dali da se krštevo dete na srpsko, nego na bugarsko. A prezime kako vam je bilo? Moje je Tošić, a deda mi Petković. A oni su prekrstili prezimena? Koji? Pa Bugari. Pa jeste, baba mi me prekrstila. Ja sam bil kršten u bugarsku školu Sretko Rankov Zarkov. Ne Srećko, nego Sretko Rankov, otac mi je Ranko, a deda Zarko. Pa je Sretko Rankov Zarkov, a ne Tošić. A posle toga, kad je to prošlo... Kad su došli Srbi na vlas, došao je neki kosturac Bogoljub Rančić, učitelj. Njegova žena je poreklo odavde iz Činiglavci. On iz Kostur. Ja sam u drugi, treći i četvrti razred tu išao u školu. Srpska škola. Kod Bogoljuba, srpska je bilo. A posle jeste išli dalje u školu ili... Išao sam u Sukovo. U Sukovo, peti, šesti, sedmi, osmi. Da, ne osmi, ne imalo, samo tri razreda imalo. Dobro. Kažete mi... Bilo, zvalo se je progimnazija. Da. Kažete mi... Razred, pa sam četvrti razred išao u Pirot. Četvrti razred, gimnaziju, to je osmi razred. Kad leti ili bilo je slava, dobro. Svadbe... Da. Prvo su svirali moji kolege, svirali u tupan. Ono su tupan ne svira, nego se lupa. Dobro. U trube, klaneti, karneti ono... Klarineti, da. Klanetija, da. Dudušetije i toboš je ono... Tandara, mandara, tandara, mandara, tandara, mandara, mandara. Da. E, to je vreme. U moje vreme se to začinu, pa su mene zvali zbog pravile sve svadbe u sobe. Spavaće sobe, gde su malo veća soba. Dobro, da. I onda su mene zvali da ja sviram, pošto ne zauzimam mesto. I nema da lupa. A šta svirate? I sad imam harmonike. Svirate harmoniku? Pa imam harmonike, imam tri harmonike sam imao. Pa svir... I ne prodajem. Pa sad svirate li? Pa sviram, ali mi prsti ne rade. A pevate li? A? A pevate? I svirate i pevate? Pa ono kad sviraš moraju da pomalo da pevaš. Šta ste pevali tad? A? Koje ste pesme pevali? Šumadio, Šumovita, ajde, rodni kraju, u tebi je kao u raju. Kako ide pesma? A? Kako ide pesma? Ne mogu, ja sam u godine, pusti me. Dobro, a na sred selo igralo li se oro? A? Kako je bilo kad su slave? Slave su bile, slavilo se, evo sad ide Sveti Nikola. Da. To je posna slava. Troše se o resi, tamo se ovaj pasulj, posan, novo, ono, to se služi slava. Dobro. Sveti Nikola. Da, a kažete mi kad ste bili mladi, gde ste se zabavljali, gde ste skupljali? Na sred selo? U selo, na sred selo. I? Svira? Preko, dok je sunce, sviralo se kolo. Na dva tanca, Čačak, Užičko, ne znam, Šestica, ne znam ovo, ne... to se sve različito sviralo, različito bilo. Na dva tanca, neki dan na televiziju prikazao se, to je kad se uhvate zapojas, aha, jedan drugoga, i svi se drže, znači suprotno ga doniš i od levu i od desnu stranu. A oni tebe držu. Aha, gopši. Da, da. E to je kolo bilo nad batanc. A kažite mi, u to vreme... A ja sam to svirao. Da.
pa sam svirao i mitiljao. Dobar dan, je li to supruga? Je, 8 godine mlađe od mene. A, dobro. Ama ja sam bio mangup. Jel da? A gde je nađe, kako si je uzeo? Šalim se, uzeo sam se. Bio sam pohvaljen, kuće me ne zalajalo. Kopšiš li me? Da, razumem te. Pitao moj tast, nalicin otac, kako je to ova dete, ja sam bio dete onda. Ali sam imao 26 godine, 27 godine. Da. Pitao kako je to ova dete, i, a bili smo siroma ljudi. Kaže, to ova dete ni kući ne laje. Bravo. Kaže mi, crkva... Istinu pričam. Da, da, verujem ti, sve ti verujem.